Ei, mä oon se tältä. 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 Mä oon se Thank you.
igrala? Nije sam, sam stara. Šta? Ja znala Evu, neće Eva, reko neće. Pa ja sam gledao, ima li vas? Ja sam, mi smo stare, mi ne moramo igrati pola. Ja, ja, jeste. Vićemo kad bude pijem. Isto. Kad se Anto bude tvoj žen, onda ćemo ga. Ej, nemo čeka, treba trenirati svaki dan. Pa moramo mi ćemo trenirati, moguće. Ja. Hoćemo da vidimo kad budeš novac. Kad mladu daruješ. Hoćemo. Gdje je sudija? Evo, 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 evo
da mi neče. Osudi ga, prisudi ga i opet na ovo. Koji glavni? Ovo sam i Mlada! Vi u sudu ne imate para. Domaćine, domaćine, Tako, bravo. Aha, baš fina, Mart, baš pred svečarom, pa to je za mlad, ne.
story there. Sastanak završen. Ima mene. Nije završen. Samo mi za ovu sobu, a ovo meni za ovu sobu. A mi onu sobu. Gdje je ovaj, da vidim? Nemoj. Jedino ako se vidi. Puno, nemoj ovdje šta traži. Ovo, e. Bog, kako je? Ajmo, koji je
Ajde,